Takav je dogovor bio i sa MMF-om. Ukoliko ne dođe do prodaje, predviđa se stečaj ili bankrot. S obzirom na to da je samo jedno preduzeće počelo proces prodaje, ekonomisti predviđaju da će rok biti produžen za nekoliko meseci ili do nove godine. Jedan od najvećih poverilaca ovih preduzeća je država, a ona neće pritiskati preduzeća da izmiruju svoje obaveze, kažu ekonomisti. Vode se i razgovori sa bankama i privatnim poveriocima da ne aktiviraju sredstva obezbeđenja. U takvoj situaciji ističu da je moguće primeniti tri modela za ova preduzeća, a to su privatizacija putem prodaje, prodaja kroz stečaj ili unapred pripremljen plan reorganizacije poznat kao UPPR. Inače, unapred pripremljen plan reorganizacije podnosi se istovremeno sa predlogom za pokretanje stečaja. Kako nezvanično saznajemo, i za Jumko je pripremljen poseban plan, odnosno prekompozicija kapitala, tako da zaposleni ne treba da brinu zbog toga što se približio 31. maj. Na koji rok je poseban plan za Jumko nije poznato, ali se pretpostavlja da će bar 6 meseci biti zaštićen od poverilaca. Ekonomisti ističu da su predviđeni modeli u stvari veštačko održavanje velikih preduzeća i da će ove kompanije morati da budu prepuštene poslovanju na tržištu. Sa druge strane, Fiskalni savet upozorava da će opstanak tih kompanija u vlasništvu države opteretiti budžet za više od 200 miliona evra, jer gotovo sve firme posluju sa gubicima. Sve ovo ne bi trebalo da znači da preduzeća koja imaju manji broj zaposlenih budu prepuštena sama sebi, a to se dešava. Tu je zavarivač, koji je privatizovan, pa raskinuta privatizacija, sproveden socijalni program, a zaposleni tuže za zaostale zarade. Ugostiteljsko preduzeće Vranje još uvek nije privatizovano, iako su svi rokovi za privatizaciju prošli. Preko 60 zaposlenih ne radi oko godinu i po dana, iako se vode da su u radnom odnosu. Nema zarada, nema zdravstvenog osiguranja, niti mogućnosti da ostvare bilo kakvu vrstu pomoći. Propada imovina ugostiteljskog preduzeća, lopovi skidaju lim sa krovova, a u korov je zarasla i imovina nekada jedine štamparije na jugu Srbije, Nove Jugoslavije. Tu je što se tiče statusa situacija jasna. Oni su otišli u stečaj, ali mnogi koji su radili u štampariji zbog godina nisu uspeli da se zaposle, a za penziju ne ispunjavaju uslove. Što se tiče Simpa, koje je već dobilo finansijsku pomoć države, iako je akcionarsko društvo, ima obećanja sa vrha države da će im opet pomoći.